Pa si mašnu vezo. Sad ješ izvadim. Imam ti beli mašice, ostalom od svakog. Sina kad je uženio. Nisam pod kundak ja. Da nego šta? Pod kundak. Ma idi je vreo. Šta sad? A voćeš i mene da jebeš. Pa čekaj, jebi ga, pod kundak si tražio da ti pes napravi, jel si dobio pod kundak? Pa šta sad ne valja? Tebi se vreo. A na kurac da ga stavim jedin. Što? Pa možda malo, malo. Šta je? Čekaj, nisam jaš i mene, dedo. Pa vratit ću ovo ono kako. Ako vas ne vežem za buku, sve ću... Za čega, za iža, za čega? Nema veze. A čega, ti nemaš pa, da ti imaš? Sam. Koje ti imaš pušku? Pao sam. A ne, šta je sad problem? Pao sam. Koju pušku imaš? Sve ti sad jas. Čekaj, da koji to puška ošto? Mislim, ne razumijem čemu se radi. Ne znam. Serebre, posao sam za poluautomat to za 87, on mi volio je kolaj kurac. Ovi mapetovci su zajebali. Ovi mapetovci su zajebali u pičku. Pa čekaj, ima neka razlika, ne znam čemu razlika. Nema uopšte. Nema. Sad ćemo zgaditi što kao meni. To je za ove Ivicu i Mariju. Ma sad ti rekao da si bili kući. Tu su bili, negdje zvali. Možda je dobro da ti se čini. Ne, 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 ne,